Kada bude završeno pretakanje, to ide mnogo sporije nego što smo mi očekivali. U kamione cisterne se pretače, verovatno će biti najmanje dva do tri kamiona. Kada to bude završeno, onda će se ta cisterna ukloniti, ide popravka pruge, podizanje ove tri preostale i njihovo uklanjanje. Ja zaista očekujem da to bude tokom današnjeg, sutrašnjeg, eventualno u sredu i da to završimo i do kraja ove, ove redelje da i ukinemo vanrednu situaciju dosta smo se namučili, dosta je ljudi tamo angažovano, imali smo pomoć i sa strane, i iz drugih gradova Srbije, i pomoć iz Bugarske, ali uglavnom je sve proteklo i protiče u redu, kažem malo sporije nego što smo mi očekivali, ali najvažnije je da se to bezbedno uklone.